se tiče HB Lige, očekuju vas utakmice sa Megom. Šta mi će biti ključ vašeg uspeha? Ključ vašeg uspeha će biti odbrana, pošto oni su poznati po njihovoj agresivnoj odbrani, po brzoj poletnoj igri. Mislim da mi moramo da uzvratimo defazivnom igrom u smislu odbrane i da tu tražimo našu šansu. Naravno, imamo dobar napadački repertoar i da to takođe treba iskoristiti, ali mislim da će ključ biti vaša odbrana. Evo, imate ulogu apsolutnog favorita. Kako će se nositi sa tim pritiskom? Pa imali smo puno puta ove sezone pritisak veliki, nažalost ovu protiv Doršufake nismo uspeli iznesemo, ali generalno smo se dobro nosili sa pritiskom i ulogom nekog favorita. Mislim da Mega ne treba se podcenjivati uopšte, imaju odličan tim, odličnog trenera i svi znamo u kakvoj su formi, pobedili su budućnost vrlo lako i nezgodna se ekipa za svakog protivnika, tako ćemo ući spremno i dočekat ćemo to finale vrlo mentalno spremno. Ok, a još posljednje pitanje, kako je vaš mišljenje o Mega Leksu kao tim? Mladi su, talentovani su? Pa mislim, ja sam bio deo toga pre 3 godine i znam u čemu se radi, znam kako se igra, znam koncept igre i mislim da to je jako dobra stvar za mladi igrače. Ove godine su još i dodatno napredili njihovu defanzivnu igru, što je jako bitno za mladi igrače i to se vidi da je rezultata. Mnogo njih su napredovali i u napadačkom i odbrambenom smislu, tako da sve reči hvale za njih i jedva čekam taj duel.